Pozdrav drugari, danas nećemo vidjeti nikakav recept što se tiče hrane, ali pokazat ću vam jedan primjer. Evo krenut ću prvo, evo ja tu imam jednu korpicu koju sam stavila ove male piliće i par koji izlaze. I tu imamo ovu umjetnu travu, imamo i jednu malu ptičicu, kukicu, kako već. Ovo sam dobila od jednog dječaka i baš mi je draga. A ja ću tu da stavim mala jaja koja sam dobila od moje strine i ja sam ih ofarbala, mislim da su to jaja od prepelice. Čisto ću to tako da ih malo stavim, da to još malo obogatim. Eto, to je tako. Ja imam malo neobičan sto i to mogu da stavim ovako kao ukras. A sad ću da vam pokažem nešto drugo. Evo ja tu imam jednu, da kažem, vazu staklenu ili ne znam ja već kako da vam objasnim. Pa možete vi to tako isto nešto slično naći. A glavna stvar koju hoću da vam pokažem je kako sami možete da napravite ovu travu. Prvo što nije štetna i nije opasna ako bi djeca je dirala. Ovo je od običnih salaveta, znači. Evo ja sam ovu, znači roze, napravila od ove, a vi možete napraviti i zeleno. Znači ja sam je samo ovako premotala i uzela jedne oštre makaze i samo sam ovako sjeckala. Sad ću ja vam par da napravim da sam vidite kako to izgleda. E tako. I onda je samo ovako malo razbarušite. Imate travu. Evo vidite. Znači možete se igrati razno raznim bojama. Mogu biti žute, bilo koju boju. Evo. Ja imam namjeru da to ovdje poredam.